prvi seks nisam mogao da skontam. I bilo mi je čudno. Imao sam, mislim, 16-17 godina. I došla riba s drugaricom. Drugarica je htjela tad, mislim, da bude sa mnom i ova je htjela da bude sa mnom. Bukvalno su obe htjela da budu sa mnom. Ja blame s njom i ona me dira kao ovo ono. Lamava što ja pričam. I meni je to bilo čudno, ljudi. Kao ja trebam sad kao da jebem ovo. Ljudi. Ja kao ja spavam, ona kao legla pored mene, ja kao spavam s njom. Ja kao ona kao hoćemo li ovo ono, ja je gledam, uplašio sam se bio, evo te gledam i je rekao, je li ona normalna kao znaš, je li ona luda, lamao. Ja ovako ljudi, spavao sam, znači bukvalno sam spavao. I ona, ja se budim tu, ovo ono, ono ja ovako, znači budim se, spavao sam bio sat vremena, lamao. Ja se ovako budim i vidim njene oči gledaju mene. Ja znaš, uplašen sam bio ljudi, uplašen sam bio. Jer me gledam, lamao. I kako se zove, ne znam ljudi šta sta, u stvari ne, možda je glupo da pričam o tim seksualnim odnosima. I kako se zove, ja gledam i ne verujem, kao ona kao oćemo li, kao šta ti je. Ja kao oćemo i to se desi. La, ma, a, o.